ubrzavaju puls i pokreću niz reakcije u organizmu. Znate li šta sve sadrže energetska pića? Nema bakterija, ali ima svašta drugo. Koliko nas ona mogu rashladiti tokom vrelih dana i koje su to namirnice koje osvežavaju, a ne goje? Sjećate se one reklame. Sve ćemo ovo pitati nutricionistinju Branku Mirković. Dobro jutro. Dobro jutro. Osvežava, a ne goji. E sad ovako, za početak, ili goji je energetska pića? Da. A kad se pročita šta se drže, otprilike to je kofein i šećer. Jest, i šećer. U prevodu to je ekstremno slatka kafa. Ekstremno slatka kafa, naravno dodaje se tu još znači malo limunske kiseline, pa to deluje da osvežava. Pa neki mango ili neka višnja. Pa neki ukus, ali sve je to hemija. Međutim, velika količina šećera koja se sadrži u svim energijskim pićima i kola pićima podiže temperaturu. Kako? Prvo se rashladite, a onda šećer počinje jako brzo da se resorbuje, šećer podiže temperaturu tela, kao i masnoća, kao i mnogo proteina, i onda se zaista telo ugreje, imamo potrebu ponovo da pijemo i ne možemo nikako da se rashladimo. Dakle, šećer je štetniji sastojak energetskog pića nego kofein. Da. Dobro, ali evo moje iskustvo. Kada dugo vozim, kad sam umoran, stvarno sam umoran i neću da se odmaram. Dobro. Ja popijem energetsko piće i apsolutno sam spreman da nastavim da vozim. Pa dole piše na svakoj ambalaži 1 do 2. Pa je, ne, pa jedno. Popije, da, ali jedno. Se popije više, znate, u tome je problem. Svakako jedno može jako brzo da vam povrati energiju, ali već veća količina pravi ozbiljne probleme. Dobro, ali ta energetska pića su sve popularnija, sve jesu. Veći izbor. Jesu. Dakle, za njima postoji potražnja. Ne bi ljudi baš toliko tražili da ne osjećaju nekakve benefite od toga. Pa znam, ali u stvari oni traže zato što je tu šećer. A šećer jako ljudi vole. Znači, energetska pića da, ali onaj šećer stvara zavisnost, to je velika zavisnost od šećera i zbog toga se pije više. On podiže glukozu, znači radi pankreas, onda spusti naglo glukozu, osjećate pad šećera, opet umor, jer to je kratkotrajno dobijanje energije. Pa čekajte, nemoguće da šećer izaziva zavisnost, preće biti da, kofein. Da, najveća zavisnost. A kofein? Kofein manje. Evo znači, ovo. Da, ovo. Kofein manje i pravi kofein ima i antioksidanse, znači kafa je u redu. Kafa isto može... Ali bez šećera. Bez šećera, da. Šta je kod kafe problem? Osvežite se kafom, ali uvijek treba da pijete vodu, jer kafa je diuretik. Znači, treba piti vodu uz nju, ne može to da kompenzuje, ali kafa ima svoje benefite. Dobro, ali zašto u nekim zemljama, sećam se da je to bilo u Makedoniji, nisam dugo bio, ali kad sam bio, zabranjeno je prodavati energetska pića mlađima od 18 godina, kao alkohol. Da, zato što velika količina kofeina i teina, znači to su, podižu pritisak, izazivaju mučninu, izazivaju glavobolje, znači može ubrzan rad srca, jer to je sve pitanje umerenosti, znate, mislim, ne popije se jedno, to je sigurno. A znači to isto važi kao i za rakijicu, jedna je u redu, jedna je u redu, ali, naravno, ali više naravno. Nije u redu i da, ovo je jedno u da, redu. Da. Dobro. Da li nas oni ipak mogu da rashlade? Ili šta piti? Ok, nećemo da pijem energetska pića, ima mnogo šećera i tako dalje, dižu temperaturu, pa ako je 35 na polju, je li tako, ne treba dizati temperaturu, nego spuštati. Da, zato što se mozak ugreje, to je u stvari problem. Znači, grejanje mozga, to su periferni krvni sudovi i onda dolazi do raznih problema sa krvnim sudovima, pa i šlogova i ostalo. Razumete, mi svi kažemo, vrućine otekle su nam noge. Ali moramo da računamo da i u mozgu imamo krvne sudove koji isto tako ne podnose vrućinu. Aha, a šta je to, taj taurin koji se nalazi u energetskim pićima? Vrlo sličan kofeinu, znači izaziva veoma slične reakcije. Osećamo kad ga popijemo, znači nalet energije koji je kratkotrajan, ali sigurno ubrzava rad srca i celog organizma. Ubrzava rad srca, pa je li to loše u principu?
Ne, u maloj količini ništa nije loše. Znači, nekad nam je potrebno malo da dobijemo neke energije, ali veća količina može da izazove zaista visok pritisak, ubrzan puls, mučninu, povraćanje, tako da nije... Dobro, da zaključimo. Da. Jedno energetsko piće nije štetno. Da. Jedno bilo koje od tih pića svakako nije štetno, a sve ostalo. Ako imamo potrebu za tim, da nam se vrati energija. Da, da. A ne ako imamo potrebu da se raskladimo. Da se raskladimo, da. Baš tako. A kako ćemo da se raskladimo na ovim vrućinama? Treba piti pre svega običnu vodu. Međutim, kad je velika vrućina, mineralnu vodu. Znači, mineralne vode sadrže određene soli koje nama nedostaju jer se znojimo, pa onda izlaze minerali. Znači, mineralne vode treba piti više, ali možemo da stavimo i različito voće ili povrće u tu tečnost i da dobijemo aromatično prirodno piće. A pivo? Pivo jako greje. Pivo jako greje, pa ima i ugljene hidrate i šećere. Znači ono... Kako greje, pa kako greje... Da, jel ljudi tako, pa piju... piju pa se rashlade, da. Posebno evo... ako je, posebno treba da bude, što bi rekli neki, znojno. Da, da. Slažem se sa vama, ali ono trenutno rashladi, ali posle toga podiže temperaturu tela. Pa očigledno svima nama na vrućini koji volimo da popijemo pivo, prija to što trenutno rashladi. Da, i onda moramo da pijemo više, jer taj, to brzo prođe, znate, trenutno rashladi, pa se opet ugrijemo, pa opet pijemo, zato se i popije više. Dobro, a hladan sok? Zavisi koji. Koji nema šećera i koji ima šećera. Pa i on isto ima kao energetska pića. Sve što ima šećera treba isključiti kad su vrućine. Dobro, znači samo voda i mineralna voda. Šećer greje, znači to definitivno je tako i velika količina se šećera nalazi u svim pićima koji su rashlađeni, ali mora da postoji šećer. Čak i one obojene vode, znate, imate voda pa kao sa ukusom ovog jel, i ona sadrži velike količine šećera. Pa nam, ali i voće ima šećera. Ali to je fruktoza, to ide drugačije. Znači, fruktoza deluje potpuno drugačije, to je šećer koji je voćni šećer. Znači, ne treba ni voće jesti previše, ali je potpuno drugačije se vari od ovih veštačkih šećera. A kakva je razlika piti na velikim vrućinama rakiju i pivo? I vino? Pa, ako slušamo mudrost našeg naroda, uvek je bolje rakija. Kraća pića, rashlađena, da, jer popijete uz vodu, ako popijete jedno, jer pivo će definitivno više da ugreje. A dobro, šta vi kažete kao nutricionistkinja na hladan čaj? Može, ali domaći hladan čaj. Domaći hladan čaj. A, ne onaj... Ne, oni koji se kupuju, opet su puni šećera. Znači, može da se skuva čaj različit, znate, ono, različite vrste čajeva, da se ohladi. Pa znate šta, pošto je vruće, skuvati u nekoj maloj džezvi i sipati u hladnu vodu, raskladiti i piti, to je jako dobro. A zašto neki ljudi, umjesto da piju hladno pivo na vrućini, pa da se trenutno rasklade, piju vruć čaj? Jel može vruć čaj da vas raskladi? Pa nije to vruć čaj, to je temperatura tela. Znači, ako pijemo tečnost koja je približno temperaturi napolju, znači, ili temperaturi tela, onda imamo najbolje raskladživanje. Onda ne podsjećamo ni grejanje, ni hlađenje. Dobro, ajmo sad samo malo na ovim vrućinama o hrani. Da. Da li povrće i voće? Da. Sa vrlo malo belančevina, mesa i tako dalje. I malo ulja, pazite, i ulja greje. Pričam zbog salata, znate, znam da se stavi više ulja. Ono nam verovatno više prija, ali da li zbog toga unosimo u suštini manje energije i možemo da budemo umorni jer smo, kako da kažem, nismo dovoljno se kalorijski namirili? Ne, svakako. Jer nama leti treba mnogo manje kalorija, naš mozak tako radi. Znači, svi osjećamo da kad je jako vruće imamo manju potrebu, manji apetit. Znači, u jutarnjim časovima i večernjim treba pojesti neki ozbiljni obrok, u toku dana više voća i povrća. Ali dobit ćemo, znate šta, dobit ćemo fantastično mnogo minerala prirodnih šećera. Drugo, šta je tu prednost? Vi možete rasklađeno voće i povrće da jedete ceo dan.
Znači, ne morate odjednom, naravno, ne možemo odjednom da pojedemo gomilu. Ali ako jedemo ceo dan, dobit ćemo energiju. Energija se dobija iz šećera koje u voću, voći sadrži šećer. Dobro. Znači, možete da ga iseckate, da ga grickate ceo dan, uopšte nije problem. To je dobro. A, nećemo biti gladni ne, stalno? Ne, pa imate sad sve. Imate grožđe, imate lubenice, dinje. Ne treba mnogo, ali treba mešati različito voće i povrće. Ajmo da progovorimo par reči o sladoledu. Da. Rashlađuje, najviše se troši i opet kupuje. Opet je u pitanju šećer. Opet je u pitanju šećer. Opet je u pitanju šećer, da. Moramo da shvatimo da zavisnost od šećera je jako velika. U kom smislu? Šećer jako brzo daje energiju. Proteini daju snagu, a šećer daje energiju. Ali ta energija vrlo brzo i padne. Vi unesete koliko god kalorija unesete kroz šećer, znači za pola sata do sat opet ćete biti gladni bez obzira na količinu kalorija. Znači, ne preporučujete sladoled? Ne, ja preporučujem da imamo rashlađeno. Možemo da napravimo sa domaćim jogurtom i voćem sladoled za decu. Znači, sa kontrolisanom količinom šećera. Pa nema vremena za to, lakše je kupiti na ulici. Pa zato što, znate, idemo tom linijom, lakše je sve kupiti. Imamo danas ozbiljne probleme. Deca od 12-13 godine imaju insulinsku rezistenciju, ako ne postoji u porodici genetika, imaju visok pritisak, tako da i tahikardiju. Dobro. A koja pića greju zimi? Zimi? Zimi, da. Pa znate kako, alkohol greje, znači to je sigurno, znači zato se stavlja i više šećera zimi u čajeve, u sokove, znači to da, ali imate fenomen ljute papričice, znate i sami. Znači, ljuta hrana jako greje, jer širi krvne sudove. Pojedete nešto ljuto, pa osjetite da vam je toplo. Dobro. Znači, to i proteini i masnoća. Znači, masnoća, imamo šećere i naravno, znači, to je isto jako važno. Mislim, moramo da znamo da proteini, velika količina proteina, znači velika količina mesa, jakih sireva, to greje. Dobro, jel to znači da leti ne treba jesti ljute paprike? Malo da, zašto? Pa zato što greju. Pa malo zašto, da vam kažem. Mi treba da izveštimo da budemo umereni. Znači, manje količine bilo čega neće smetati, razumete? Sami kažete, zato ove male ljute papričice, pa možete da ispečete, pa možete da dodate salatu, oni daju ukus, ali preterana količina ne. E, dobro, pošto se bavite ishranom, a šta je sa začinima? I koje vi začine preporučujete posebno leti? Imate isto grupu začina koje greju i ne greju. Znači, svi slatki začini, to pričamo o cimetu, o originalnoj vanili i tako dalje, oni koji su za kolače, oni negde greju. A imate origano, bosiljak, pogotovo ovaj sveži. I naravno, znači, peršun list, cera list, mirođija, znači sveže začinsko bilje, ono hladi i ono je lekovito. A suvo začinsko bilje? Može i suvo, ako nemate, može i suvo. Ali opet idemo origano, bosiljak, znači sve to. Fenomen, recimo, lovorog lista. On je začin koji može i zimi i leti. Popravlja ukus, ali može i da hladi i da greje. A kurkuma? Kurkuma, ljudi koriste kurkumu, ona je jako dobra i jako zdrava, međutim, postoje grupe koje zaista ne bi trebalo da preteruju, to zavisi sad od krvnih sudova, od varenja i od mnogih stvari. Obazrivo sa kurkumom, probati da li prija. A koji je efekt, koji je taj negativni efekt? Ali bude mučnina, znači, i znaju često alergije da budu od kurkume. E sad, za lovorov list, ima neka priča da ona skupi, da list skuplja masnoću iz hrane. Skuplja masnoću iz hrane, zato je stavljamo i u supu, znate, stavlja se i u supu i u kupus zimi, ali ga treba stavljati i leti u razne supe i čorbe od povrća. Koju vrstu bibera vi preporučujete? Sve vrste bibera.
Beli, crni, beli, crni, zeleni, šareni, zeleni, svež. I uvijek treba da stavimo biber. Različito stavljamo, znači, u zrnu biber se stavlja u početku termičke obrade, znači ako pravimo supe, čorbe i ostalo, a na kraju kad dodamo, znači to daje aromu, a na kraju dobijemo onu malo ljutinu, ono što daje biber. Znači, različito je kad se stavlja i kako se koristi, šta ćemo dobiti od ukusa. Ali generalno, dok imamo svežeg peršuna, treba koristiti sveži i sve što je sveže. Naravno. Dobro, a celer? I celer, znači celer list, mirođija, ali i ovi štapovi celer. Oni imaju jako malo kalorija i vrlo su aromatični i možemo da ih koristimo. Hvala vam. Ako smo nekome otvorili apetit, slobodno doručkujte. Bolje sve ovo nego energetsko piće, ako mora samo jedno. Jedna dobra salata od krastavca sa kiselim mlekom i rođijom. Kao, nemojte o krastavcima, ima ljudi koji ne mogu da jedu krastavca. E, samo da kažemo tim ljudima, skinu one semenke i mogu da ih vare. Hvala vam na gostovanju.